Prvi kalendarski, ali i po vremenu među prvima letnji dan 2023. u Pirotu ostaće upamćen po početku rada novog kupališnog kompleksa Senjak. Za svega dve godine na sada već nekadašnjoj livadi od oko 2 hektara kraj zatvorenog bazena izgrađen je otvoreni uz sportske terene i zelene površine. Ja mislim da svaki Pirotčanac na svetu, nisam pogrešio, svaki Pirotčanac na svetu ima razloga da bude ponosan na svoj grad u ovom trenutku, a naravno, naročito mi Pirotčanci koji sada živimo trenutno u Pirotu, jer ovakav kompleks smo sanjali. Pored zatvorenog plivačkog bazena, pored ulaganja u Kej, u sportsku halu Kej, u mnoge sportske objekte širom Pirota, dobili smo, kao što ste vi lepo rekli, krunu jednog rada u prethodne dve godine. Veoma je značajno što smo to brzo uradili, što smo sami finansirali, ušli smo hrabro u projekat i ono što je najbitnije, mi smo sve ovo i platili. Nismo samo ušli u finansiranje objekta da bi ostali dužni, nego smo sve i platili, a da nikakvo ulaganje u druge sfere razvoja Pirota nismo zaustavili. Objekat značajan za grad potvrđuje i ministar sporta, koji je sa gradonačelnikom presecanjem vrpce označio početak rada kompleksa. Način na koji su napravili kvalitet ovog objekta, veličina ovog objekta koja apsolutno odgovara veličini grada, ovde sigurno može da bude na svim ovim borilištima, da kažem, vežbalištima i preko 1000 ljudi. I to je veoma značajno u današnje vreme kad smo svedoci nečega što zovemo akinezija ili nedostatak kretanja. Isto tako, velika je važnost ovog objekta jer pruža mogućnost za takozvano, po znacima navoda, neorganizovano bavljanje, spontano bavljanje fizičkim vežbanjem. I to je nešto što smo već zaboravili u zadnjih par nekoliko decenija u eri savremenih tehnologija. Još jednu priliku za bavljanje sportom, ali i prostor za rekreaciju sada imaju sve generacije Piroćanaca. Među prvima su na terenima bili sportisti iz pirotskih klubova. U bazen su prvi uskočili plivači i vaterpolisti. Ovaj sportski kompleks je pre svega namenjen nama sportistima, zatim i građanima ostalim kupačima. Stvarno je bazen fenomenalan, voda je topla, druženje je super. Teren je dobar, dobar je kvalitet, kost je dobar. Mogu ovde da treniram košarku, mogu na plivanje. Baš je lep i baš je veliki i baš volim da se kupam u bazen i jedva čekam da idem tu na bazen. Baš su pristupačno napravili ovaj mali bazen za decu, deca su oduševljena, tako da naravno da ćemo biti i ovde često i redovni gosti ovde. Ovo lepo, prelepo, lepo, prelepo. Šta vam se najviše sviđa? Pa to sve, prostor, super napravljeno, čisto, lepo, sad za dalje vidjet ćemo. Dalje u prvoj i narednim sezonama o održavanju kompleksa brinuće sportski centar kome je poveren na upravljanje. Zaposleno je 30 ljudi koji će raditi tokom sezone na poslovima i higijene i bezbednosti, kaže između ostalog gradonačelnik o objektu koji je ističe namenjen svima. Osim sportskih sadržaja, u kompleksu je i kafe-restoran. Na otvaranju bazena dodeljene su nagrade deci, autorima najboljih radova na konkursu povodom obeležavanja 100 godina od izgradnje Keja na Nišavi u Pirotu. U Pirotcu, posle 14 godina svojom muzikom povodom otvaranja kompleksa, sleteli čuveni piloti, predvođeni Kikijem Lesendrićem. Sa velikim zadovoljstvom prvi dan leta, svetski dan muzike, prvi dan bazena, to je nekako puno lepih događaja u jednoj večeri i puno lepog sunca, čini mi se. Meni se jako dopada, zaista izgleda svetski ovako kad pogledam. Podsjeća me na jedan atinski na aerodromu gde je bila olimpijada, tako vrlo sličan i vrlo sam ponosan na to što naši klinici imaju gde da se kupaju, očito bezbedno, bazen je zaista velik, izgleda savršen. Lepo mi je da budem ovde u gradu koji se očito lepo razvija. Na putu daljeg razvoja Pirot može da računa i na podršku države, kaže ministar Gajić. Na otvorenom bazenu prva 4 dana besplatan ulaz, potom cena dnevne karte za odrasle biće 200 dinara, za penzionere, đake i studente 100 dinara. Besplatan ulaz biće za decu do 7 godina, trudnice, osobe sa invaliditetom, ratne vojne invalide, pripadnike dobrovoljnog vatrogasnog društva i korisnike kartice 3+, odnosno porodice sa više dece.